to? Ljudi, u današnjem videu pričamo o jednoj temi koja sve zanima i dosta i hejta ima na tu temu, a to je kocka. Koliko streameri zarađuju od kocke? Kako funkcionišu dilovi? Da li je sve fake balans? Da li mi zapravo možemo da podignemo te pare ili ne? Koliko bi zarađivao, na primjer, Mario Vrećo koji je odbio kocku i koliko zarađuje Baka Prase? Tako da ostanite do kraja videa, verujte mi, šokirat ćete se na sve ovo što čujete, mnoge stvari i ne znate i niko nije pričao o ovome javno. Vi napišite u komentarima, znači, šta mislite na ovu temu, lupite like, lupite sub, a mi idemo u video. Da bismo ljudi saznali generalno kako i koliko zarađuju streameri od kocke, moramo znamo koje sve vrste dilova ima. Prva ponuda, i to dobijaju uglavnom mali streameri, to je rev share. To je jednostavno, imate od 30 do 50% i na primjer vaši igrači, imate 50 igrača, uplate ukupno, ajde da kažemo 3000 evra, vi dobijate 30% od toga. Plus ako neko dobije od vaših igrača velike pare, vi ne dobijate ništa. To je jako loš deal i generalno nudi se samo streamerima koji rade na procenat i u većini slučajeva streamer ili uplaćuje svoje pare ili daju mu fake balans, ali šta god da dobije ne može jednostavno da povuče. To je loše iz dva razloga. Prvo, ti bukvalno treba da se raduješ kad neki tvoj igrač kaže uđi ti na stream, brate, osvojio sam na tvoj kod 5000 evra, ti ono u fazonu, WTF, neću da imam dinar od promocije kocke. Tako da generalno smatram da nije ni moralno da prihvatite takav deal, a i male pare će da uzmete. Tako da, to je znači rev share, vam je u većini slučajeva svoje pare uplaćujete kad promovišete kocku i radite na procenat i slaba je vajda od toga. Drugi oblik, vjerovatno i najučestaliji oblik na Balkanu, a to je fixed payment ili ti fiksna zarada. Znači, ti naplatiš po jednom streamu sat vremena promocije, radiš neki kazino i možeš da zaradiš velike pare. Znači, mi mnogo mešamo, nije sponzorstvo, nego partnership. Obostrana korist. Nijedan kazino neće da vam plaća. Znači, sve ono što čujete, Mario Vrećo odbio 15.000 evra. Ne, tebra, ti njima moraš da napraviš profit. Znači, neće niko te plaća, zato što si kao ti imaš 500.000 followera. I šta ako niko ne uplati, oni su u minusu. To je bajka za malu decu. Ljudi lažu vas. Sad, na primjer, mogu da vam kažem koliko, na primjer, ja naplaćujem. Ja imam oko 50 do 100 čoveka na kick streamovima. Imam 1500-2000 followera na raznim mrežama, nebitno, ali community pravi koji me podržava i ja zarađujem od 100 do 500 evra po streamu ako naplaćujem fiksno. Ponekad radim fixed payment jer generalno ne volim da fejkam reakcije i uvek promovišem kocku onako kakva jeste. Možda sam odradio 2 ili 3 dila na fixed payment. Sad vi na osnovu toga možete začunate koliko možda neki drugi streamer naplaćuje po streamu kocku. I dolazimo do najjačeg i najzanimljivijeg dela, a to je raw deal. To je dakle pravi balans gde kazino, bukvalno Pragmatiku, Hacksav, No Limit i tako dalje, oni bukvalno provajderima stvarno plaćaju balans koji vama daju kada ih promovišete. Naprimjer, ja startam, evo reći ću vam jedan ceo moj deal, $500, sat vremena moram da promovišem taj XX kazino, da kažemo, neću da imenujem. 30% šta god ostane je moje na kraju sat vremena. Znači ja sam krenuo sa 500, završio sam sa 900, $300 mogu da povučem. Evo ovde možete da vidite 50 transakcije koje sam ja podizao sa tih para. I postoji jedna jako bitna stvar i to će da vam otkrije koliko, na primjer, zarađuje Lux, koliko zarađuje Baka Prase i tako dalje. A to je cap, braćo. To je znači maksimum koliko vi možete da podignete u tom mesecu. Sad, ovaj deal uglavnom daju veći sajtovi. Dakle, čim vidite da promoviše neko stake, da neko promoviše shuffle, da neko promoviše, recimo i Vavada, generalno jačim streamerima daje raw balance, ali postoji cap. Dakle, ako, na primjer, ja max winam 5 puta u mesecu, neću moći sve pare da podignem. Znači, to je nemoguće, nemoj da vas lažu. Sad kad znamo kako funkcionišu svi dealovi, braćo, kakve sve varijante postoje u saradnji, sad pričamo koliko bi, na primjer, mogao da zarađuje Mario Vrećo. Mario Vrećo i Supreme Nexus, jedan i drugi, mislim da imaju oko 500.000 sabova. Vi dobijete e-mail, hello, we are internet, znači zainteresovani smo za saradnju da nas promovišeš na svom live-u, YouTube-u, Kiku. Ogromne su pare, dakle, u toj industriji kazina, promocije i tako dalje i mnogi streameri su to zloupotrebili i verovali ili ne, mnogo se teško dobijaju dealovi. I sad kad vidite kad Mario Vrećo objavi da mu je ponuđeno, na primjer, recimo 15.000 evra od kazina, postoji jedna velika caka, a to je da je to test deal. Znači, oni testiraju koliko on može da dovede za
zapravo ljudi na njegov kod. Mario Vrećo nema publiku koja bi uplaćivala na kazine i on bi mogao, lupam 10 streama, 15.000 evra. Na 5. stream bi mu menadžer poslao poruku, verovali ili ne, ovo može da potvrdi, ajde kažemo Milan Psiho, može da potvrdi Aca Janković i tako dalje. Ti ako nemaš rezultate, ako nemaš depozite, ako nemaš registracije, neće da ti produže. Znači nije to magično, ja promovišem kocku, lupam jebeni space i brate, ja ću da zaradim ogromne pare. A ne može to tako, brate. Većina tih ljudi koji odbijaju kocku su jako proračunati i lažu vas. Znači, u većini slučajeva oni ne bi mogli te pare da zarade. Zaradili bi, lupam, od 15.000, 7.000 bi im platili, onda bi otišli na drugi kazino, onda bi otišli na treći kazino, izgubili bi reputaciju i za 20.000 evra posle bi ih publika hejtovala. Prodao si se i ovo malo pregleda što imaju, svi ti više ne bi imali. Pošto su mnogo streamera čuli, jel te, i znaju da u kazinu možete zaraditi velike pare, kazino industriji i tako dalje. Ljudi su fejkali stace. Znači vi kada krećete saradnju, vi njima šaljete koliko ste doneli registracije, koliko ste doneli depozita. Jebi ga, ljudi koriste AI i fejkuju stace. I onda su tako kazine, naši Balkanci, su tako nama drugima zatvorili posao jer su slali fake statistike, botovali su streamere, to jest botovali su streamove, kao mene gleda 300 ljudi, mogu ti donesem 50.000 evra, plati ti meni 10.000, GG. Donesu 500 evra depozita, botuju gledalce i ojade jedan kazino, drugi, treći i šta je sad, šta se dešava? Kazini su generalno došli do toga da su se povezali. Dakle, menadžer se čuje jedan sa drugim, drugi sa trećim i ti, na primjer, si radio si sa Vavadom. Naplatio si 7.000 evra, nisi doneo rezultate. Otišao si na shuffle, nisi napravio rezultate. Onda se menadžeri čuju, ti pišeš trećem kazinu, hoćeš da radiš za njih. Oni se čuju međusobno i tebi menadžer kaže, ovaj kurcu ne vredi. Kurcu ne vredi. Niti ima gledalce, niti je donao depozite, niti je donao registracije. I ti si zatvorio sebi, znači, vrata u celoj toj kazino industriji i više ne možeš da promovišeš. Znači, te priče da, kad vam pričaju svi ti streameri koji kažu odbio sam 100.000 evra, ljudi, to tako ne funkcioniša. Niko ti neće da 100.000 evra zato što ti samo imaš pratioce. Treba da imaš pratioce koji hoće zapravo da te podrže i da kockaju. To ne kažem da treba da kockaju milione, ali tipa, gledam Kileta, hoću da uplatim 100 evra, ne utiče mi na život, razumete? Sad razmislite, ti svi što odbijaju kocku, koliko zapravo imaju publike koji bi to uradili. Većina njihove publike su striktno protiv kocke i upravo na tome su gradili svoju reputaciju i hype i sve. Tako da ta priča, ljudi u većini slučajeva, evo kažem, svi ti što su odbili sa ogromnim followerima bi zaradili u 5 dila maksimum 20.000 evra i više ne bi mogli nikad da dobiju dil. Znači ne bi mogli da dobiju dil nikad od kazina. I to vam je safe info i ovo može da potvrde svi koji su u ovoj industriji. Znači može Milan Psiho, može da se izjasni, može Aca Janković, eto i Baka Prase, minimum i tako dalje. Sad idemo, ljudi, koliko zarađuje Baka Prase, da li je on državni projekat, otkud njemu pare i šta koji kurac se tu dešava. Sad, ljudi, to što znate, kad je Vavada došao na Balkan, Vavada je, ko se dobro seća, i na 20 streamera uzela, niko nije imao rezultate osim Bake Praseta. Znači, moje procene, on kreće sa 20.000 dolara, evra, šta god, stream. I sad šta se dešava? Koliko sam ja vidio na jednom streamu, on donosi od 1.000.000 do 1.500.000 evra, valjda sam lepo rekao, 1.500.000 evra. Tako da po mojoj proceni on može da izvuče od 250 do 400.000 evra, znači 100.000 evra gore dole, samo od Vavade, plus Gamdom. Dakle, on ima 20.000 evra, tipa završi stream, ima dnevni limit, lupa može 20.000 evra da povuče i ako ispuni da u svakom streamu ima sreću da izvlači pare, on zarađuje od 300 do 450.000 evra samo od Vavade. To je naravno pod uslovom koji već on ispunjava, jel te, da im donosi ogroman profit. Znači ne padaju pare s neba, ono sve što vidite, ona kola, da li on uzeo na leasing, da li uzeo na ne znam šta, nebitno je, lik jednostavno ima pare, ima depozite, niti sam mu kum, niti pomozi Bog, samo pričam ono što jeste. Kada vidim komentare na
na TikToku ili negde, njemu ovaj sredio, njemu onaj sredio, jednostavno ima rezultate, ljudi. Takođe, ono što viđam na TikToku, a to je kao, pa dobro, ali Simi i Goldenito i ostali promovišu povremeno kocku. Ljudi, treba da shvatite nešto, to je ono što sam pričao, ovo je partnership, znači obostrana korist. Naprimer, Goldenito je radio sa šaflom, raw balance, to mogu da kažem da jeste bio raw balance, dakle pravi balans. Ono što je Goldenito, naprimer, krene sa $800, ako završi sa $2000, on može da povuče $2000. Ali problem je što Goldenito ljudi ne donosi dovoljno depozita i njega kazino odjebe. I onda on ide sa jednog kazina na drugi kazino, na treći kazino, dok ne dođe nova ponuda i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. A ne zato što je kao Simi bolji od bake i Simi bi kockao 12 meseci da donosi depozite i tako dalje. To je još jedna stvar, opet kažem, ovim ne prozivam ja Simija, niti prozivam Goldenita, samo vam pričam kako funkcionišu stvari u ovoj industriji i da vas ne lažu kao on je bolji čovek zato što promoviše kocku 2 meseca, a ovaj promoviše 12 meseci za redom. Jebi ga, i ovaj bi promovisao da mu ovaj produže ugovor i deal, kako god da kažemo. Ko zarađuje najviše na Balkanu? Dosta vas meša, na primjer, u fazonu je, pa ovaj ima više pratioca, on više zarađuje. Znači, to nema uopšte veze. Kao što sam rekao, najbitnije ne da imate hype, nego da imate community koji vas podržava. Ako imate 300 čoveka na live-u, da barem 100 njih uplate. Neko uplati 10 evra, neko 50, neko 100. Znači, ako nemate ljude koji uplaćuju, koji se registruju, jednostavno džabe vam i 5000 ljudi na live-u. Evo vidite, Trajko je promovisao Trill, onaj Čuk, kako se zove, promovisao Trill i šta je bilo? Ništa, ispušio ga posle mesec dana. Čekaj, hoćete da mi kažete kao da su oni bili u fazonu, neću ja više da promovišem kocku. Ne, tebra, nego uzeli su solidne pare, kazino ih je odjebao zato što jednostavno nisu doneli rezultate. Tako da, ko zarađuje najviše, evo vam jedan safe info na osnovu onoga što ja znam i koliko znam i menadžere i sve ostalo, to vam je Baka Brasa je prvi, imate Luxa koji radi sa Stejkom, Stejk vam je najjači kazino. Lux, braćo, ima jedan od poštenijih dilova, znači Lux ima deal gde bukvalno šta god osvoji može da zadrži, znači na Stejku kocka, sat vremena kocka, šta god zadrži njegovo je. Treći je Aca Janković, Aca Janković takođe cepa, on cepa Vavadu, isto ima jak community koji ga podržava i verovali ili ne, iako nije najpoznatiji lik, iako nema najviše pregleda, zarađuje velike pare od kocke. I imamo još jedno koji mi je zapao za oko, koji sigurno ima ok deal, to vam je Leon, on takođe sarađuje sa Stejkom i ima lepe pare. Tako da nam vidite na osnovu ovoga, vidite da zapravo sve što ste mislili ko zapravo koliko zarađuje, nije baš koliko zarađuje. Hype ne znači toliko ako nemate community. Tako da ljudi, nadam se ste uživali, ovo je neka nova tema, obično su snimani videi i sve ono fazon kao kocka je loša i onda neko snimi zašto je kocka loša, niko nije glup zašto je kocka loša, svi znamo zašto je kocka loša. Ili imate drugi video, a to je gde drugi streameri se brane kao pa ja nikog ne teram, niko ovo i tako dalje. Dakle, ljudi, poenta ovog videa je upravo da svi vi koji gledate streamere da znate koji streameri zapravo kockaju sa real balansom, koliko mogu oni da podignu, ko vas laže, ko vas ne laže, da li trebate da kockate ili ne. Ako kockate, oprostite se od tih para. Ja, na primjer, ljudi ću sutra prekstra da platim 500 evra na 3 kvotu i ja sam sasvim svestan da u fazonu, ako te pare nemam, znači ja čim uplatim tiket, znam da nemam te pare. Razumete, brate, šta vam pričam? Jel utiče do mene nešto život? Ne, ja imam, brate, da živim i sa strane, da preguram mesec, što bi se reklo, i oprosti se za tih para. A vi da budete u onom fazonu, joj, da li će da prođe, pa to će da mi izvadi. Šta će da ti izvadi, lepi moj šećerko? Nemoj da kockate. Znači, ako hoćete da napravite profit, jednostavno platiš 20 evra, lupaš na 0,20 bet, ako ubode bonus, uzmeš pare, ako ne ubodeš, bolite kurac, ko kad nikad nisi ni kockao. Tako da ljudi, napišite šta vi mislite o ovoj temi, bacite like, sub, uskoro ide jak content, vidjet ćete šta se spremamo, bit će ludo, Degen mode on top, Kele Doja vas pozdravlja, a mi se vidimo, ćao!